Alo, bre, Marija, ti jedni. Jebote bog. Ne, može čovjek ne spava vas, jebote. Milion poruka, milion poziva, jebote bog. Jebote, 12 sati, pola 12, nema ni 12. Jebimo susta. Idemo Vojče na šahter, idemo, jebote, bog, poslije mi poruku pola 11. I svi ostali Lazar, jebote. Ovog dana možda i ne spava. Da, idemo danas na šahter. Samo boli glava u pičku. Još, ako bude lepo vrijeme. Ako ne, ništa. A ja sad nastavim da spavam i ovaj klip ide posle. Tako. Šta mogu da kažem još? Eto, brate, dobio sam priliku snimim klip. Ništa onda, ljudi. Ja idem spavam dalje, poslije idemo na šahter malo. Snijam ja. Snijam. I... tak. I malo se kupam, jebote. Ništa, ljudi. Vidimo se mi. Joli, čao. Vidimo se. Sisa. Vidimo se. Da, vidimo se u pičku vatru. Ništa da. A što ja samo da pozdravim ja ovom prilikom Vojčeta. Odbor radnog jutra, jebate. Vojčeta, Lazara, Milenu. Jedan glas. I koga još? Mariju. I sad vam stavim face da vam pokažem kako ste vi nenormalni, jebate bog. Ne mogu da verujem, majke. Počinjem da plačem. Još onda ljudi. Vi koji idete danas na šahter, mi se vidimo. Koji ne, možda mi puši. I ja idem da spavam. Ništa ne, čao, vam spavam.